Dobro jutro, dragi gledalci. Nastavljamo naš jutarnji program. Moja gošća, velika mi je čast da ugostim profesor dr. Snežana Veljković, profesor sudske medicine, nekada, sada u penziji, ali sveža spisateljica. Ali ne ni tako mlada, bez obzira što ona voli da kaže za sebe da je mlad pisac, već prilično plodan. Pre nekog vremena, pre svega dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Imali smo priliku da se upoznamo sa ranijim delima, to su Krila u mermeru i U potrazi za Gledis. Evo ga i treće delo, deo ove trilogije. A može da bude ženska trilogija. Srpska trilogija. Lepo zvuči. Biblioteka porodice Gradinovački. Evo ga, sveže iz štamparije miriše, a boga mi je i vruće. Dobro jutro, dobrodošli. Šta imamo u ovom trećem delu? Pričali smo o istoriji sudske medicine i ljubavnoj priči, zatim o porodici, odnosno tri generacije žena. E, imamo ih i ovde, ali imamo i jedan muški lik. Jeste. Tri generacije žena se spominju i u ovoj knjizi. Najinteresantnija je, najvažniji lik je žena koja se zove Korzika, a ime je dobila po tome što je rođena na ostrvu Korziki, gde su za vreme Prvog svetskog rata bolnice škotskih žena evakuisali žene i decu iz Srbije. Istiniti je podatak da se na Korzici tada rodilo 79 srpske dece. Pa jedna od tih devojčica u mom romanu je dobila ime Korzika i to je priča njenom životu, njenoj majici i tako dalje. Tri generacije žena. Ali u toku pisanja, a to svi i mladi i stari pisci znaju, nametne se neki lik i ovde se nametnuo lik Andra Gradinovački, to je potomak stare prečanske porodice iz grada Sombora. Na poleđini je gravira Sombora iz tog perioda. Iz tog perioda, da. Fina varoš. Fina varoš. Otmen, obrazovan, pametan, lep, snalažljiv, koji u Beogradu postaje profesor filozofije i istorije i želi da sačuva biblioteku srpske književnosti, novina, dokumenata, svega što su njegovi preci skupljali od prvih šajkaša, recimo, pa do dalje. On želi da sačuva tu biblioteku, da je prenese, kako sam govori, da sačuva srpstvo, obogaćuje za vreme perioda između dva rata sa komunističkom literaturom, zabranjenom literaturom, za vreme rata i posle rata takođe svom tom zabranjenom literaturom. Ima poznanike, pisce koji će biti kasnije ubijeni, streljani, zabranjeni i tako dalje. Ali on ima isto lično intimni problem, jer tu biblioteku ne želi da ostavi kao legat, jer ne veruje u opštinske službenike koji će čuvati taj njegov legat, već želi da ima porodicu, da svojoj porodici, sedmoj, osmoj generaciji prepusti tu biblioteku. I on ima jedan intimni problem. Ali porodicu nema. On ima ženu, tu Korziku o kojoj sam spomenula. Ali ima jedan lični problem. Ima lični problem. On je kao dečak u jednoj velikoj rednji koja je vladala po selima, preležao zauške. I sad priča je o tome kako on čuva svoju biblioteku, upotpunjuje i pokušava da napravi porodicu. Zapravo, jel on nije uspeo da ima potomke porodicu? Sve je uspeo, imao je pamet, ima i uspeo sve. Ali to treba se čitati, nećemo mi da pričamo. Da, ne možemo sad sve da kažemo. Ja sam malo nestrpljiv, zato moram i da pitam. Kako ide prodaja ove prve dve? Pa ja to ne mogu da kažem. Ja sam lično zadovoljna, jer mi se javljaju čitateljke uglavnom ili retki čitaoci koji hoće da poklone svoju knjigu, o moju knjigu svojoj ženi za Valentin, dan Svetog Valentina ili sad za 8. mart. To izdavač zna kako ide prodaja, ali obzirom da su ove dve u dva izdanja, ja sam zadovoljna. Zašto vas to pita? Zato što me interesuje kako ljudi reaguju na ove priče s obzirom da su priče ipak o jednoj građanskim porodicama, o intelektualcima, o istoriji na neki način i medicine i sudske medicine. Znate, ja sam valjda subjektivna, ali informacije koje ja primam uglavnom od prijateljica i prijatelja koji čitaju, preko društvenih grupa, razne grupe koje se bave knjigama, njihovo mišljenje je veoma pozitivno. Prvo, ja ne pišem komplikovano, tako kažu. Drugo, pišem dosta slikovito. Moja poglavlja su kratka, 4-5 strana,
postoji neki ritam, neka radnja, neke životne situacije u kojima se ljudi na neki način prepoznaju. Ima dosta podataka, ja stvarno se trudim da budu autentični podaci, istorijski, politički, već o čemu se tu radi. Zato je trebalo provesti dosta vremena i po raznim arhivama i znati istoriju. Pa to treba, naravno, treba, ali to posle proističe jednog iz drugog. Znate, kad nešto saznate, kad idete, onda to nekako počinje da se nagomilava, tako da ima isto podataka. Recimo, u ovom porodici Gradinovački, imate, tu sam ja uspela da spomenem Korčulansku filozofsku školu, proganjanje, ona rasprave oko srpsko-hrvatskog ili srpsko ili hrvatskog je. Znači neke ili hrvatsko-srpskog. Ili hrvatsko-srpskog. Neke aktuelne teme koje mi još uvek znamo ili smo nešto zaboravili, a koje mlađe generacije, a to su sve od 30 pa mlađe, bukvalno pojma nemaju. O nekim književnicima, o Milovanu Đilisu, kakav je bio kao komunista u vreme između dva rata, aktivista jedan, pa kasnije Milovan Đilas koji je postao preobraćenik, njega ovaj Gradinovački tumači, razume, poznaje. Tako da su to, kažem, neke aktuelne tada stvari koje su meni interesantne i ispostavilo se interesantne i mojim čitateljima. Ja bih da pomenemo samo još jednu temu. Prosto je žalosno ne iskoristiti vas u tom smislu. Pored toga ste pisali hroniku razvoja sudske medicine, odnosno medicinskog fakulteta. Malo tražići neke stvari, tu ima zanimljivih stvari. Zapravo, kako je sudska medicina došla kod nas, ko su ti ljudi koji su nam doneli nauku i medicinu i sudsku medicinu. I zanimljivo je da je jedna od prvih, ako ne i prva obdukcija, bila princa Milana Obrenovića, gde ste mi vi otkrili, kroz istoriju sam znao neke podatke, ali da je vladao tek nekoliko nedelja i završio tako kako je završio. Je li istina da je to prva bila obdukcija? Pa to je navodi se kao prva poznata obdukcija. Znači, najstari sin kneza Miloša, koji ga je nasledio 1939. I koji je trebao da bude pre Mihajla. Da, da, i bio je pre Mihajla, ali bio je mlada, ali je bio bolestan tuberkuloze. Posle nekih tri nedelja vladavine. Tek tri nedelje, samo tri nedelje, znači tek se snašao, kako bi se reklo, on je umro i tada je obdukciju, u spisima se, u istoriji se navodi da je obdukciju njegovog tela izvršio lični lekar kralja kneza Miloša, to je dr. Karl Pacek, to je Pacekova obdukcija, kako se kaže, i utvrdio da je ovaj mladi naslednik umro od tuberkuloze. I posle njega je nasledio Mihajlo Obrenović, prvu vladavinu je tada bila. Taj Karl Pacek je u to vreme bio, on je stranac bio, koji je došao u Srbiju, on je doneo i prvo zakonodavstvo zdravstveno. Znači, doneo je sa svojim obrazovanjem, on je obrazovan u Austro-Ugrskoj i doneo je i napravljen je tada prvi zakon, to je takozvano nastavljenje za okružne fizikuse i lekare u kojima se kaže da svaki sud, to je, ajde da kažemo, prvi zvanični početak sudske medicine u Srbiji, da svaki sud ili konzistorija je crkveni sud, mogu preko načelnika da zatraže mišljenje od lekara u slučajima čedomorstva, trovanja, posle tuče, ubijenih, otrovanih, od bolesti skrivajućih, čak i tako kažu. I tada je lekar bio dužan da da objašnjenje uzroka smrta i tada i po potrebi da izvrši sudsku medicinsku obdukciju. Koliko smo mi bili tada razvijeni po tom pitanju? Neko je došao da nam to donese i da nas... Mi smo posle i obrazovali određenu broj lekara. Pa koliko smo bili? Bili smo u skladu sa tada evropskim i zakonodavstvom i napretkom medicine, mada sve to u mnogo skromnijim okolnostima i uslovima. Svu medicinu i sudsku medicinu doneli su lekari koji su obrazovani uglavnom na teritoriji Austro-Ugrske. Bilo je gore Nemačke, Francuske i tako dalje, ali većina naših lekara, to su bili i strani lekari, recimo slovenskog porekla, koji tada je bila i taj panslovenizam veoma rasprostranjen, pa su oni dolazili u Srbiju, oni su doneli to sve sa sobom i primenili. Bili su razmešteni po velikim gradovima, jedin veliki grad je bio Beograd, znači po svim drugim varošima, po okružnim mestima i oni su to tada radili. Svaki lekar je tada bio dužan da na zahtev suda, odnosno načelnika, uradi sudsku medicinsku obdukciju. Ja ću vam navesti samo jedan detalj koliko je to bilo značajno. U jednom raspisu šta treba da postoji
u načelničestvu što se tiče medicine. Znači, taj načelnik mora da obezbedi sanduk sa hiruškim instrumentima, akušerske instrumente za porodilje i sanduk sa instrumentima za sudske sekcije. To se nabavljalo uglavnom po Beču i po Austro-Ugarskoj, ali to je bila određena oprema, obavezna oprema. I ti lekari su, u skladu sa svojim znanjem, iskustvom, uspešno ili manje uspešno, radili te sudske obdukcije i davali pre svega mišljenje o uzroku smrti. Ja želim da sada iskoristim priliku da objasnim. Sudska medicina nije nikakva posebna medicina. Ona jeste specijalizacija poslednjih nekoliko decenija. Ali to je u najširem smislu medicinsko znanje i iskustvo primenjeno za potrebe pravosuđa. Pa bilo šta iz čovekovog zdravlja, bolesti, smrti ili posle smrti pojavi na sudu kao predmet ili istrage ili rasprave, svaki sudija je dužan da pozove lekara da to objasni. Vremenom se to izdvojilo u posebnu specijalističku granu. Kako danas gledate poprilična popularizacija toga? Pa čak se to i iskorišćava u raznoraznim igranim programima, da li su to serije ili filmovi. Čitavi serijali se bave samo forenzikom ili sudskom medicinom, patologijom. To je dosta atraktivno za gledalce. U početku je bilo zbilja uglavnom sudska medicina, uglavnom obdukcije i obdukcije na sala i mesta uviđaja, znači to ima tu gomila američkih, gde su čak i žene kao obducenti izuzetno popularne bile i tako dalje. Sada se sve više, sem sudske medicine, obraća se pažnje na tu takozvanu i sudske nauke ili forenzičke nauke, koji sa vremenom razvojem tehnologije upotpunjuju te podatke koje mogu da pruže podaci o nekom krivičnom delu, uglavnom u vezi sa smrću. Evo, pričali smo kako je bilo to na početku, još u vreme princa Milana, odnosno kneza Miloša, kasnije kneza Mihajla. Kako vam danas deluje, jer smo mi danas u toku sa svim znanjima, sa znanjima i naukom koje je u razvijenu svetu? Danas je lako biti u toku. S obzirom da informacija je dostupna svima. Za informaciju možete svuda. Ranije je trebalo da pronađete knjigu, pa da je naručite. Da to stigne, pa da se prevede. Pa da se prevede. Moraju se znati i jezici. Jezik jeste i tako. Neki lekari su znali, donosili se jedna većina. Specifičnost kod nas, te sudske medicine, je što je ona vezana za fakultete. Tako da, tu je deo nastave medicinskog fakulteta, jedan predmet, polaže se na petoj godini i više svaki lekar nije dužan da radi obdukciju, jer ima dovoljno i patologa i specijalista za sudsku medicinu, tako da oni to obavljaju tamo gde obavljaju obično u patološkim centrima gde postoje. Znači, sama specijalizacija sudske medicine je vezana za fakultete. Znači, ima onoliko koliko ima potrebe za fakultetima. Mogu i drugi lekari da specijaliziraju. Pitanje je gde će i kako će da rade. Baš da osnivaju neke privatne centre za sudsku medicinu, to je manje... Toga nemamo. Pa u praksi toga nema. Ako je načito povezano sa obdukcijama, sa obdukcijnom salom, sa tim materijalom, znate, to je stvarno teško izvodljivo. Tako da, ali ima dovoljno sudskih lekara, svako od njih se bavi određenom bolešću. S druge strane, imate sudsku medicinu, ali u užem smislu je to o čemu razgovaramo, a u širom smislu svaka medicinska grana može da bude pozvana. I svaki ginekolog, hirurg, akušer, očni doktor, ušni doktor, ne znam ko, neuropsihijatar, koji može da bude pozvan od strane suda da da neko zvanično stručno mišljenje iz te oblasti. On sem svog znanja, u kom je valjda najbolji, treba da zna i neka načela, takozvana načela sudsko-medicinskog veštačenja, nešto malo o procesnom pravu, o krivičnom pravu, ali to se nauči, to nije problem. Kad smo već se dotakli medicine, sudske medicine, ali i medicine i neko ko je prošao kroz istoriju medicinskih nauka kod nas, ne mogu da vam ne postavim pitanje u kakvom smo danas stanju, s obzirom da smo imali dekade kada smo obrazovali najbolje među nama, pa su se oni nekada i vraćali, bila im i dužnost i oni su bili najviše uvaženi tada u društvu. Kakva je danas situacija, s obzirom da se malo
pribojavamo i plašimo se svega ovoga što se dešava time što nam najbolji, nažalost, odlaze trbuhom za kruhom ili iz nekih drugih razloga. Ono što je uvreženo mišljenje trenutno jeste da svi se plaše ko će nas jednoga dana lečiti. Da li mi dovoljno ulažemo? Da li imamo kao nekada, nekada smo mi bili centar za imigraciju i Beograd i nekadašnji Jugoslavija, pa i Kraljevina Srba, Hrvata, Slovenaca ili ti Kraljevina Jugoslavija. Danas nekako se to raz... Znate, ja sad ne mogu da procenjujem koliko država i kako ulaže i kakvi su planovi i ovo. Svi su nezadovoljni. Prema tome tu negde istina postoji. Da li je nešto to skrajnuto, da li se daju drugi prioriteti i tako dalje. Mladi stručnjaci odlaze. I treba da odlaze. Svako treba da ode ko smatra da će na nekom... To je moje lično mišljenje. I koliko vredi, s obzirom na to. Da vidim da nađe sebe na nekom tuđem mestu. Pa će se tamo potvrditi da li vredi ili ne vredi. I da će ostati, šta će uspeti i kako će uspeti. Ja mogu da vam kažem, nas sudskih medicinara je bilo relativno malo. Ali iz svake generacije neko odlazio, uglavnom iz ličnih razloga. Jedan od najpopularnijih sudskih medicinara u Švedskoj je naš čovjek, Jovan Rajs, koji je zbog lično-porodičnih razloga otišao 60 i ne znam koje godine, koji je na Karolinskom institutu napravio neverovatnu karijeru. Jedna mlađa koleginica... Znači, on je tamo ime. I on je tamo ime. On je tamo stručnjak. Jedna mlađa koleginica je otišla u London. Zaposlila se u Guy Hospital, bolnici, izvanredan sudski lekar je postao. Jedan još mlađi kolega je čisto iz ljubavnih razloga, ako je to sad pristojno da se kaže. Imamo i te ljubavne migrante. Da. On je otišao u Kanadu i tamo izvanrednu karijeru napravio. Zašto? Zato što ovaj naš posao je zanat. Kao što je dobar hirurg svuda, tako i dobar patolog i dobar sudski medicinar, svuda je dobar. Mi imamo sad jedne nove generacije, pristojne, obučene, naučene, mlade ljude, koji, kažem, uglavnom su potrebni za nastavu, a samo pravosuđe sa svoje strane ne znam koliko je zainteresovano da neguje tu vrstu veštaka, sudskih veštaka. Znate, pre možda 50 godina postojala je ideja, to je napravila, to se čak možda i ovde spominje, tadašnja upravnik Instituta za sudsku medicinu Julijana Bogićević, da se po srezovima, tad su se organizovali srezovi po Srbiji, organizuju ti centri za sudska veštačenja, gde bi bili sudski lekari i veštaci drugih struka, recimo saobraćeni veštaci tehnički ili šta znam. To je bila dobra ideja, to je počelo jer imalo jedan zamah, posle je propalo i to više i niko ne spominje. To je bilo jedno rešenje da se na nivou cele države ujednači taj sistem. Sada nije teško da se okrene telefon, pa ne znam, sudija iz unutrašnjosti. Znači mi ih sada nemamo, trenutno nemamo tako po regijama. Ne. Vezani su za univerzitetske centre. Od Beogradske sudske medicine nastala je sudska medicina u Sarajevu, Skoplju, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu i Prištini. Svuda smo mi organizovali i Podgorici. Svuda smo mi organizovali kadrove i blagovremeno tako da su oni mogli po tim centrima, u ovom slučaju nastavu, da preuzmu i oni su sad negovali svoje kadrove za svoj teren. A kako izgleda to na našoj teritoriji, teritoriji Republike Srbije? Pa ima, sudska medicina je vezana za fakultet, medicinski fakultet. Znači, ako nekome treba u unutrašnjosti ili na severu... Pa znaju već te sudije. Oni nemaju svoje, nego mora da dođe neko. Oni neko dođe sa strane. Sad i policija, mislim da ima neke svoje lekare koji tu i tamo vrše neke obdukcije, koje mogu isto da pozovu. Znate, svaki sudija možda pozove svakog lekara da dođe da mu objasni nešto, veštači što je pregledao negde nešto, napisao neki nalaz, napisao neku otpusnu listu. Bilo šta što je napisao, sudija ga pozove da mu on to objasni, jer sudija ne razume te stvari već. I taj veštak treba da mu to objasni. To je jako važno na narodnom jeziku. Da bude razumljivo laicima. Znate, kad lekari međusobno kažu imao je neku aneurizmu, šta je? Svi znamo šta je to. Kad kažete laiku, bio on sudija, advokat, inženjer, ne znam šta, nema pojma. Treba da objasnite da je to proširenje krvnog suda koje se postepeno razvija i tako dalje.
Znači, to je suština veštačenja, da na jedan stručni problem objasnite sudu na razumljivom jeziku, da on to može da primeni u svom procesu suđenja, istrage ili već o čemu se radi. Snežana, prošlo je 20 minuta kao tren. Neke stručne stvari smo objasnili, ali pre svega smo najavili vaš treći roman Biblioteka porodice Gradinovačke. Ja vam želim puno uspeha. Hvala lepo. Sa ovom novom knjigom, a mi ćemo naći neke nove teme. Uvek je lepo ugostiti vas i čuti neke korisne i zanimljive stvari. Pa ja ne znam koliko je vašim jutarnjim gledocima zanimljivo ovo, ali pretpostavljam... Sigurno da jeste. Čim se prave tolike serije i filmove na ovu temu, sigurno da jeste. Hvala vam još jednom. Hvala i vam. A mi nastavljamo naš jutarnji program.